Dobar dan, nalazimo se u studiju festivala Nauk nije bauk. Danas ćemo pričati o pojmovnoj metafori u nauci. Da li možete da se predstavite i da nam kažete nešto više o vašem predavanju? Hvala, ja sam Luka Radičević, učenik gimnazije Svetozar Marković i danas sam držao predavanje zajedno sa Vladom Figarom i Dušanom Stamenkovićem sa Filozofskog fakulteta Katedra za anglistiku Univerziteta u Nišu. Predavanje je prošlo dobro, ali pre nego što počnemo da pričamo o predavanju, daću priliku da se predstave i da se predstavi gospoda. Vladimir Figar, ja sam asistent na departmanu za anglistiku Filozofskog fakulteta u Nišu. Kao što je Luka rekao, malo pre smo završili sa predavanjem, prilično je dobro prošlo, publika je bila zadovoljna, tako da evo se predstavi kolega Dušan. Dušan Stamenković, docent na departmanu za anglistiku Filozofskog fakulteta u Nišu, takođe smo obojica članovi Centra za kognitivne nauke da, između u Nišu. I metafora je jedna od stvari kojima se bavim. Meni je izuzetno drago što sam prvi put video učenika srednje škole koji se zainteresuje za jednu ovakvu temu iz oblasti kognitivnih nauka i nadam se da će to da nastavi tim putem i dalje. Luka, ne znam, možeš Luka osnove o svojim istraživanju da nam da nekakve glavne zaključke. Ja u Petnici idem od svoje prve godine u srednjoj školi i pošto s obzirom da se svake godine radi istraživanja koja se kasnije predstavljaju ukoliko budu završena na godišnjoj konferenciji naučnih radova, prošle godine sam radio pojmovne metafore, prosto delovalo mi kao zanimljiva tema i čitao sam puno članaka u kojima se navodi da je to goruća tema u kognitivnoj lingvistici, jer baš zbog toga što se kosi sa nekom subjektivnošću u analizi i prosto bilo mi je zanimljivo, iako sam još uvek mlad da bih radio to na nekom višem nivou, drago mi je da sam uspeo pre svega da se upoznam sa metodologijom ovakvih izraživanja i da ispitam neke konceptualizacije i doživljaje pojma pobeda. Konkretno taj pojam sam izabrao. Koristio sam građu sa korpusa savremenog srpskog jezika i istraživanje je prošlo veoma dobro, tako da bilo izabrano za predstavljanje na konferenciji, zbog čega mi je veoma drago. Nadam se da će mi sledeća istraživanja biti mnogo ozbiljnija i bolja. Ozbiljno, makar ono što smo, da, pričali smo, Vlade, ja u odnosu na radove starih kolega, ovo je zaista Lukino istraživanje impresivno. Za ovaj uzrast definitivno impresivno. Da. Hvala puno, drago mi je da. I čak, pošto Luka je pominjao da su njegovi planovi usmereni ka medicini, čak i sa te strane ne bi morao da se trajno pozdravi sa metaforom, jer jedna od takođe gorućih stvari jeste takozvana neuralna teorija metafore koju je Lakoff krenuo, pa bi mogao s te strane da da doprinos toj grani kognitivnih nauka. Da li ste zadovoljni reakcijom publike i da li ste ispunili sva vaša očekivanja? Reakcija publike je bila fantastična, ja mislim da je Luka vjerojatno jedan od najpopularnijih ljudi u školi, tako mi je delovalo, ali ne verujem da su nama onoliko aplaudirali, nismo mi toliko zanimljivi. Mi smo sedeli u publici tokom aplauza, tako da nisu nama. Da, nisam toliko baš popularan u školi, ali svakako su nadmašene moje očekivanja, očekivao sam da bude pre svega manje ljudi, nije bio puno amfiteatar, ali realno nijedno predavanje ne ispuni amfiteatar, čak ni kad su studenti u pitanju, a kamoli na festivalu nauke gde ima puno zanimljivih postavki i puno mesta gde možete da provedete svoje vreme osim da budete u amfiteatru. Aplauz je bio stvarno ogroman i mnogo mi znači podrška, jer prosto nov sam u svemu ovome u naučnom radu i volim to, sviđa mi se, a ovakve stvari mi svako podižu samopouzdanje i podstiču me da nastavim da se bavim ovime. Da, ispred amfiteatra su zmije koje skreću pažnju, tako da je i ovih 80% popunjenosti bilo sasvim dobro. Da li možete da nam kažete čime se bavite i šta planirate posle fakulteta i Luka da nam kaže šta planiraš posle srednje škole? Pa nismo nazvojica, mi nismo studenti, mi radimo na posle fakulteta penzije, verovatno. Posle fakulteta, da, smo u penziju, ali to je za 30-ak i kusur godina. Da, ima vremena do tada. Da, pa uglavnom se bavimo kognitivnim naukama. Metafora je samo jedna od stvari kojima se bavimo, znači kognitivna lingvistika je naša uža specijalnost, pored teorije pojmovne metafore, tu su teorije metodnih prostora,
analogije, pojmenog sažimanja. To je kategorizacije. Da, u lingvistici. Što je više psihološki, psiholingvistički problem. Naša neka dalja usmeravanja Vlada trenutno radi na doktorskoj disertaciji, sprema nacrt doktorske disertacije. Ja sam taj deo završio 2013. godine, trenutno se bavim istraživanjem koje ispituje odnos između vremena i prostora, takođe vezano za metaforu, ali vezano i za neke analoške procese, i to istraživanje bi trebalo da se nastavi od septembra meseca do marta meseca u Americi, vidjet ćemo šta će da bude sa svim tim. A Vlada, možeš da kažeš ko je tvoj... Ja sam trenutno u fazi izrade nacrta doktorske teze, imaće do neke veze, mislim, bit će u velikoj meri povezana sa metaforom, bavit će se otprilike nekim psiholingvističkim pristupima u istraživanju načina na koje ljudi razumeju metaforu, znači kako to funkcioniše, bavit će se kontekstom i tako da je, ima dosta tehnikalija, ne bih da vas opterećujem time, ali to je to otprilike. Znači, kao što je Dule rekao, bavimo se različitim temama iz kognitivne lingvistike, nije to samo metafora, ima i nekih drugih bitnih pojmova, između ostalog teorija konceptualne integracije, teorija mentalnih prostora, teorija prototipa i teorija kategorizacije, koje su jako bitne, slikovne schema, da, između ostalog. Tako da ima dosta toga, između ostalog, kao što je Dule rekao, članovi smo i Centra za kognitivne nauke pri Univerzitetu u Nišu, tako da odradimo i mi mali marketing za nas. Imamo jednu malu seriju predavanja o kognitivističkim proučavanjima stripa, i tema, jedan deo te... Naravno, predavanje će biti posvećeno upravo metafori, to je sledeće srede u 5 sati, tako da oni koji su zainteresovani za metaforu mogu da i nas posete. Inače, imam sve reči pohvale za organizaciju, ovo je stvarno jedan fantastičan događaj. Svaka čast za ovo stvarno. Ovako, ja radim puno stvari, imam puno vanasnih aktivnosti što se tiče generalno i naučnih, i sportskih, i omladinske udruženja, da. Tako da, u Petnici konkretno proučavam ogromnu oblast lingvistike, da vidim šta sve može tu da se radi. Sljedeće istraživanje koje ću raditi ove godine vezano je za idiome u srpskom jeziku, da li se idiomi, odnosno frazeologizmi, percipiraju kao celine ili odvojeno, u zavisnosti od svog značenja i naravno vrste idioma. Još uvijek nisam baš definisao šta ću konkretno raditi, ali nadam se da ću i ovo istraživanje predstaviti na konferenciji. Posle srednje škole ne znam šta planiram, ja bih volio da se srednja škola nastavi, da traje što duže, jer mi je prosto mnogo lepo trenutno, ali kad već moramo da odemo na faks, ja bih volio da to bude ili medicina ili možda političke nauke, iako nema veze baš sa lingvistikom, još sam u velikoj dilemi i ko zna šta se sve može da mi padne na pamet do fakulteta, do kog imamo još godinu i malo više dana, tako da to je u principu to. Samo sam htjela da vas pitam za kraj, da li ste zadovoljni ovogodišnjom organizacijom, da li ste posjetili neki od štandova? To smo već rekli, mi znamo koliko je teška organizacija konferencija na fakultetima, a oni imaju, ne znam, vjerojatno 10 puta manje učesnika kada se sve ovo uzme u obzir, tako da je organizacija besprekorna, koliko ja mogu da vidim, svaka čast svima koji su uključeni u ovo, pa i ovim ljudima ovde iza kamera. Stvarno, mislim da ovo puno znači i za grad, vidim da ima autobuse iz drugih gradova, iz ove deo od Srbije, tako da nadam se da će Nauk nije bauk da traje još mnogo, mnogo dugo. Kao učenik gimnazije koja organizuje ovaj festival, moram da kažem da mi je mnogo drago što je Nauk nije bauk već dugo brend i možda jedan od najboljih brendova našeg grada. Svako nešto što predstavlja naš grad u najboljem svetlu, organizacija nije što mi organizujemo, ali prosto uvijek je na nivou i ničeg ne manjka. Puno ima zanimljivih postavki, ne samo iz naše škole, čak i sa fakulteta i ostalih srednjih škola, pa iz Beograda i drugih gradova Srbije. Ima 70 štandova koje, nažalost, ove godine nisam u mogućnosti da posetim jer sam povredio nogu, ali drago mi je da ima ovoliko ljudi i da ćemo, nadam se, i ove godine oboriti rekord po posećenosti. Hvala vam na gostovanju, a vi nastavite da nas pratite na našem live streamu www.festivalnauknijebauk.edu.rs i pratite nas na Instagramu i na Facebook stranici Festival Nauk nije bauk. Prijetno!